Dobar dan, pratite emisiju 4321, ja sam Miljana Jeremić. Kada se nešto snažno želi i kada se za to uloži veliki trud, snovi se ostvaruju, a primer za to je moj današnji gost. On je mladi glumac, reditelj i scenarista koji je pre 2 godine odlučio da svoje obrazovanje i svoj rad nastavi u Španiji, o kojoj mašta od svoje 10. godine. Snimao je već filmove i ovde i u Španiji, a za neke je dobio i nagrade. Moj gost je Stefan M. Mladenović. Zdravo, dobrodošao. Zdravo i bolje te našao. Odmah ćemo na ti, jer se znamo privatno i mislim da će tako biti svakako lakše za razgovor i mislim da ćemo više uživati. Hvala što si došao. Znam da si pre možda malo manje od mjesec dana doputovao iz Španije, odnosno iz Madrida u Niš. Ovde je naravno tvoja porodica, odavde si i ti. Pretpostavljam da si se uželao da vidiš puno ljudi, da si završavao brojne obaveze, ali hvala ti što si izdvojio vreme da dođeš ovde kod nas. Veliko je zadovoljstvo ugostiti. Hvala tebi, Miljana, na pozivu puno. Hajde da krenemo od onog što je nekako svima nama najzanimljivije. To je da si ti zaista se odlučio na jedan veliki korak, da pre 2 godine kreneš put Španije, odnosno preseliš se u Madrid i tamo kreneš da ostvaruješ svoje snove. Sve je počelo tako što se najpre zaljubio u glumu, a onda odlučio da je Španija zemlja zapravo u kojoj želiš da gradiš svoju karijeru i nastaviš svoje obrazovanje. Tamo si završio master iz filmske režije i ako sam dobro upoznata, ti si zapravo jedini Nišlija ili jedini Srbin koji je diplomirao na tom fakultetu, je li tako? Upravo tako, jeste. Kako je počela ta ljubav zapravo prema Španiji i kako si se odlučio, koliko je bilo hrabro odlučiti se na takav korak? To je jedna meni vrlo interesantna priča. Ja sam još kao dete puno gledao telenovele koje su tada bile u ekspanziji kod nas, 90-ih, početak 2000-ih, i u glumu sam se zaljubio gledajući seriju Rubi. A kasnije sam upoznao i rad Pedra Almodovara, poznatog španskog reditelja, i odlučio da je to zaista moj put, jer nekako cela sve priče o kojima govori Pedro Almodovar u svojim filmovima mene nekako baš diraju, motivišu i inspirišu. I to je bio, ja mislim, okidač koji me naterao da kroz njegove filmove i gledajući filmove Barbare Mori, koja je igrala Rubi, samouk naučim španski jezik i krenem tim putem. Da se razumem, u Barbaru si bio zaljubljen. Apsolutno. Skoro kao i danas. Da, šta zapravo može da učini ljubav da čoveka stvarno pokrene na neke stvari, da mu odredi na neki način životni put. Ali da, ono što je jako zanimljivo jeste da si ti zapravo kroz serije, kroz filmove učio španski jezik i da nije bilo tako, verovatno se ne bi ni usudio da upravo odeš u tu zemlju o kojoj si maštao od malena. Pa to je vrlo interesantno što samouk sam naučio španski, dakle nikad nisam imao ni jedan profesionalni čas. Skoro sam nešto sređivao svoju sobu i vrlo interesantna stvar je da sam našao knjigu, to jest svesku, onu školsku linijama, i našao sam kad sam bio 7. razred osnovne škole kako sam pisao španski. I to je bilo kao po Vuk Karadžić, ono sa đ, našim, je, bla, bla, bla. Ali, eto, tako se verovatno učilo. Što si mlađi, onda verovatno lakše i učiš. A onda sam odlazak u Madrid je tek jedna filmska priča koja se desila meni, je da su moja 2 prijatelja došla te pre 2 godine, moji dobri prijatelji iz ulica ovde u Nišu, zajedno smo odrastali, i dobio sam na poklon finansijsku podršku, mogu tako da kažem, da odem da studiram filmsku režiju. Da, i to je taj trud koji sam pomenula na početku, jer zaista nije lako nekad ispratiti, eto, iz te finansijske strane svoje želje, svoje snove, ali možemo da kažemo da se na neki način posrećilo, odnosno da je lepo i da je to tvoja sreća, da kažem, u životu što imaš takve prijatelje. Apsolutno. Koji apsolutno su mogli da ti pomognu, da ti pruže podršku
podršku da kreneš da radiš ono što želiš. Svakako ćemo ići nekim hronološkim redom, ali hajde da ipak ono što je nekako najsvežije i najaktuelnije, to je ta Španija i to je snimanje tamo. Snimanje prvih nekih filmova je krenulo odmah, čak i čini mi se možda i tokom studiranja, ali sada i nakon studiranja odmah si dobio neke prilike da pokažeš svoj talenat, ne samo kada je reč o glumi, nego kada je reč o režiji. Tako je. Na studiranju tog mastera smo dobijali zadatke da moramo u toku te godine, koja je trajala, mislim, godinu dana je trajao taj master, morali smo da napravimo, to je snimimo 4 filma. Da, ne grešim, 4 filma. I već sam tu kao reditelj dobio priliku da režiram filmove na španskom. Uzgred, pored toga je bilo jako zanimljivo da ti kao reditelj moraš sam da napišeš scenarij, opet na španskom naravno, moraš da okupiš sam ekipu, ti na fakultetu dobijaš materijal, a onda moraš da nađeš ljude koji će da produciraju, da ti glume, da budu rasvetljivači, scenografi itd. Sve što sadrži filmska umetnost, svaki departman. To je bilo vrlo, vrlo interesantno i počeo sam sa jednim filmom koji zapravo još nije završen. To je vrlo interesantno. Počinjem sada da završavam sa kolor korekcijom i to. On će da izađe ove godine, ja se nadam. Kako se zove? Zove se Debitum. A drugi film koji sam snimao, on već može da se pogleda, ima ga na YouTube-u, zove se Maricon Pop. I treći film, rekao sam 4, a bilo je zapravo 3 filma. A treći diplomski film je bio Maskota Cupid, koji još nije premijerno prikazan jer sam poslao na svetske festivale da vidimo kako će da prođe tamo. A nakon diplomiranja sam snimio film u režiji Estebana Roela, mog profesora, koji je bio nominovan za Goya nagradu, prestižnu nagradu u Španiji, za svoj film Musarañas, koji je izašao, ja mislim, 2014. godine. I on me pozvao da igram u njegovom filmu koji se zove Teodoro, to je jedna komedija u pitanju i to je kratki film od 20 minuta. I 16. septembra ćemo imati premijeru baš u Madridu. Da. I verujem da ti je to velika motivacija za dalje i nešto što ćete svakako zadržati u Španiji, sigurna sam, s obzirom da je to negde početak onih stvari koje ti zapravo i želiš da radiš i da ti znači što si upoznao sve te ljude za kratko vreme, za 2 godine koliko si tamo, već snimaš, u dobrim si odnosima i veliku podršku imaš svojih profesora i osim toga upoznao si još ljudi koji vole zapravo filmsku umetnost. Mnogo je bitna ta podrška, da kažem, kontakti u filmskoj industriji. Bitno je koga poznaješ, jer nekako sve ide na preporuku. Kako ovde, tako i tamo. Vrlo je jednostavno, što više ljudi poznaš, veće su ti šanse da dobiješ, da kažem, uslovno rečeno, posao u tome, izvinjam se, u tome što želiš da radiš. Da, da. Ono što si radio i pre samih studija režija u Madridu je, pretpostavljam, bila neka dobra preporuka za sve ono što si kasnije prošao u Španiji. Da li ti je značilo sve ono što si sam, a pričat ćemo o svakom ovom projektu detaljnije, ono što si sam radio, dakle dok si bio još ovde u Srbiji i što se kaže uz pomoć štapa i kanapa pokušavao da napraviš i da stvoriš zapravo? Da li mi je donalo neko iskustvo? Da li je to značilo kasnije za sve ovo danas? O da. Mnogo je značilo, zato što kada dođe neko da se predstavi nekome, dođeš praznih ruku, nije isto kada dođeš punih ruku u smislu da imaš neko iskustvo iza sebe. Koliko god to iskustvo bilo tada u tom nekom mom periodu stvaranja početničkom, delovao kao amaterski možda, jer nisam školovani reditelj, tada bio, jesam glumac, ali takođe nisam bio scenarista. Ta ljubav za pisanjem se isto stvorila vrlo u nekim čudnim okolnostima, ali sve je krenulo vrlo spontano, iz neke želje, iz neke ambicije moje da, s obzirom da sam glumu završio, da bih glumio na španskom, jer su me španski autori inspirisali da postanem to što jesam. Samo posle studija sam shvatio da ja u Srbiji nemam gde da glumim na španskom i da je to misaona imenica. Onda sam rekao sebi, dobro, a zašto ti ne napraviš nešto svoje?
I onda je krenula cela ta priča koja kasnije u Madridu, na primjer, meni sada mnogo znači kada ja kažem da imam i nagrade i filmove iz prethodnog perioda, to je perioda pre Madrida. Da, to sam te pre svega pitala zbog toga što sam sigurna da puno mladih ljudi možda se ili ne usuđuje ili pokušava, kao baš što si ti pokušavao, da nešto stvori, da nešto, da kažem, da li da negde napiše neki scenario, da li da pokuša da izrežira ili tako dalje i to možda nekad se svede sve na mobilni telefon, ukoliko je to jedina mogućnost koju neko ima, ali to sigurna sam da, eto, kao što si sada rekao, sutradan može da im znači, iako oni možda u ovom trenutku toga nisu svesni. Ja iskreno, ako nas gleda neko mlad, moj savjet je da mora, ako ima želju, da mora da napravi nešto i da ne razmišlja o tome da li će mu značiti ili šta će da bude. Ne, u tom trenutku mora da se napravi. Živimo u trenutku gde je sve moguće. U smislu, danas postoji mnogo filmskih festivala koji za uslov imaju da mora da bude film snimljen mobilnim telefonom. Mobilni telefoni su danas svima dostupni, kakvi god da su, svi imaju dobru kameru. Tako da mislim da svako može da napravi što se tiče filma. Može da napravi neku priču. Da, i onda se vraćamo na neki početak i film Diktafon jednog ubice. Zapravo, originalni naziv jeste na španskom i čitav tekst koji se pominje u filmu jeste na španskom i to je tvoje neko prvo delo, da kažem. Jeste. Zašto si se vratila toliko daleko? Zato što se od tako malih stvari kreće, pretpostavljam, i zato što se na greškama uči. Jeste. To je moj prvi projekat na španskom. To sam radio baš odmah nakon diplomiranja. To je rađeno po tekstu Ja psihopata, Dnevnik jednog ubice, koje je pisao Juanjo Escribano. To je čovek iz Madrida, kog sam ja kontaktirao da adaptiram njegovu knjigu. Normalno Španija. Normalno Španija. I ja sam ga kontaktirao da on meni da autorska prava da ja napravim to. To je da dramatizujem prvo, pa onda da snimam. I to je stvarno, to je snimljeno fotoaparatom. Snimao je moj kolega Uroš Milević sa klase i to je snimano bukvalno tako usputno, ali vrlo je bilo nama jako kreativno i zanimljivo. I onda ja dođem kući, neki laptop tako star koji ne radi baš najbolje, uzmem i onda učim program preko YouTube-a kako se montira. Mislim, baš je bilo ono, tad sam imao koliko, 23, ja mislim, godine. I baš je bilo nekako, mislim, ja to kad pogledam sada, to delo je tako meni smešno, ali opet nekako sam jako ponosan što sam krenuo sa tim, jer da toga nije bilo, ja mislim da ne bi bilo ničega drugog. Da. Nisi dugo čekao da pokušaš ponovo na španskom nešto da uradiš. Ne. Da li je sledeće bila Quiero decirte ili... Da. Ako mi dobro pamćenje služi i podaci koje imam, da. Naredni put je to bio taj film i nekako čini mi se ipak ozbiljnije i posvećenije. Mnogo posvećenije. Razlika između ta dva projekta je bila, ja mislim, 2 godine samo. Tada sam mislim, nisam ga tada upoznao, nego smo se tada videli, moj prijatelj Miroslav Mitić, koji je direktor fotografije 3 moja filma. Mi smo se nešto videli na kafi i ja mu pričao o tome da sam opet kontaktirao neke ljude koji su pisali i 2 novele. Jedna je iz Kolumbije, jedna je iz Španije, opet špansko govorno područje, i opet sam ja to dramatizovao sa nekim dopunjenjem mojih stvari, kako da spojim te 2 novele u jednu priču, jedan scenario. I kad sam to napisao, onda sam pitao Miroslava, ti možeš mene da snimaš? Ja nemam nikakve financije da ti ovog puta ponudim u smislu da zaradi čovek nešto od toga. I mnogo je bitno to što kada nađete nekog ko razume vašu ideju, ko vas podržava i veruje potpuno u vas, da vam pomogne bez... Mi smo taj film snimili bukvalno za 1000 dinara. Ja nikad neću da zaboravim to snimanje i tih 1000 dinara, zato što svaki put, svaki naredni projekat je imao sve veći budžet. I zato nikada neću da zaboravim tih 1000 dinara kada smo Miroslav i ja kupili 2 pljeskavice i lampu koja nam je bila potrebna da uđemo u jedan tunel gde smo snimali film. Eto, to je bio naš budžet. To
je neki tvoj pokušaj da kažem da se dalje pokažeš i kao reditelj sa jedne strane, tada još uvek nisi bio školovan, da kažem, za reditelja, a i svakako kao glumac, zašto jesi već bio školovan, tako. Ono što je usledio i ono što zapravo nam se učinilo i meni ovako kada pogledam većinu tvojih projekata jeste da oni imaju tu neku tematiku koja je specifična, koja se bavi možda određenom grupom ljudi ili određenom vrstom problema i tako dalje. Pretpostavljam i znam u stvari da nije samo poenta i ne želiš samo da se baviš konkretno kao u pojedinim filmama gej populacijom i onim sa čime se oni suočavaju, jer znam da postoji film takođe koji si ti režirao i u kome glumiš čak 7 likova, to je Louis Lek nije tvoja krivica. To je film koji se bavi jednom takođe veoma ozbiljnom tematikom, zlostavljanjem dece. Tako. Zašto ta tema, kako si došao na ideju da snimiš tako nešto i kako si došao na ideju zapravo da ti si taj koji treba kroz 7 likova da prođe da bi na nešto skrenuo pažnju i da to ispadne kako treba? Mislim da je cela priča oko tog filma meni vrlo bitna lično. Zato što kada sam snimio prvi Quero Desierto, o kome smo malo prepričali, taj film me je naučio da nije bitno koliko nešto košta i da li košta ili ne. Taj film je mene odveo na više od preko 15 filmskih festivala, internacionalnih. Taj film je mene prvi put odveo u Madrid, kada sam prvi put letao avionom. Dao mi je taj film nešto mislim, može da zvuči kao floskula, ali baš mi je dao vetar u leđa da zapravo, eto, može i tako. I kada sam dobio prvu nagradu za taj film na Merlinka festivalu u Beogradu, vratio sam se za Niš i sećam se da sam išao ka kući, išao sam peške i odlučio sam, dobro, znači nema sada stajanja, vreme je da napraviš novi film. Razlika između ta dva filma je bila 1,5 godinu i u tom momentu dok sam ja pešačio do kući je stvorena ideja za Louis Leka. Hteo sam da govorim o seksualnom zlostavljanju nad decom zato što je ogroman društveni problem, zato što ga smatram jako bitnim problemom koji možemo da rešimo, zato što je u tom trenutku sam jako bio inspirisan pesmom Till It Happens to You od Lady Gaga koja je bila nominovana za najbolju pesmu na dodeli Oscara. Ta pesma je urađena za film, jedan dokumentarac, sad se ne sjećam kako se zove, The Hunting Ground možda. I kada sam čuo tu pesmu, odlučio sam možda je ovo zapravo najbolja tema u ovom trenutku koju ja treba da obradim. I onda je, naravno, dovezala se inspiracija serije Orphan Black, gde Tatjana Maslany glumici igra, ja mislim, 25 likova, nisam siguran. Bio sam oduševljen transformacijama te glumice. Da sam rekao sebi kao glumcu, aha, znači nešto treba ovako. I onda je ceo proces bio jako, jako interesantan, da sam morao da idem sa psihoterapeutkinjom Milicom, da mi objasni kako jedan psihoterapeut radi sa klijentima, da li ta osoba može da ima poremećaj višestruke ličnosti, kako dolazi do tog poremećaja, dolazi do seksualnog zlostavljanja, to je stvara se kao posledica. Ali ono što hoću da napomenem za one koji nisu propratili do sada tvoj rad, reč je o kratkometražnim filmovima. Neki od filmova se mogu naći na YouTube-u, ukoliko nađemo tvoj kanal na YouTube-u, čini mi se makar traileri su svakako dostupni. Tako da oni koji žele mogu da i pogledaju i ja sam sigurna da će izvući neke pouke, kao što su i inače komentari bili kada je reč o tvojim dosadašnjim projektima. Ali ono što je takođe došlo, ali opet se vraćamo na ovu prethodnu temu o kojoj smo govorili, jeste Bocvelija Sakra. 2022. godine je izašao film, 2021. čini mi se snimanje, je li tako? Tako je. Ovaj film je inspirisan istinitim događajima. Jeste. I postoji knjiga koja je ovde pred nama.
koja je zapravo scenario tog filma. I ono što je zanimljivo, da nije reč o filmu na španskom jeziku. Tako je. I da su zapravo u ovom filmu uglavnom domaći, odnosno niški glumci, glavni zapravo u toj celoj priči. Kako si došao na ideju za ovu zapravo temu? Tema se bavi i crkvom i na neki način, pa ajde ti nam predstavi, ali ja sam htjela da kažem da svakako opet imamo onu tematiku koja se tiče gej populacije, odnosno njihovih nekih, da kažem, ajde možda ne problema, ali svakako oni koji pogledaju vidjet će o čemu se radi zapravo. Bosvelija Sakra je moj projekat koji je urađen iz revolta. Potpuno iz revolta. Mislim da je sasvim čak i dovoljno ljudima koji nisu gledali da to zapravo privuče. Ta sama tema, dovoljno u jednoj rečenici da se kaže čime se bavi film i čini mi se da odmah deluje onako... Ali ima jedna... Zaintrigira ljude. Ima jedna stvar. Zašto sam ja napravio taj film? Ja sam taj film napravio, kako sam rekao, iz revolta. Šta se desilo? Desilo se to da nakon jednog ozbiljnog filma koji govori kao Louis Lek, Nije tvoja krivica o seksualnom zlostavljanju nad decom, on je izašao 2019. pa se desila korona, pa nije bilo festivala. Ali dok se nije desila korona, ja mislim da nije bilo i jednog lokalnog medija koji ja nisam kontaktirao, gde su mi sva vrata bila zatvorena. U smislu, nisu zatvorene, ali niko ne odgovara na te mailove. I bio sam ljut. Bio sam strašno ljut. Kako je moguće da neko ne želi da medijski proprati ovu temu? I onda sam sedao kod kuće i, pošto sam znao priču, koju sam kasnije pretvorio u film i knjigu Bosvelija Sakra, imao sam je već u glavi, bio sam revoltiran i hteo da napravim film koji će možda biti jedna vrsta bunta, gde ja više ne moram da pitam nikoga da me zove, to jest da me zove da dajem intervju ili šta god, da se medijski proprati stvar, već da sami pišu o onome šta misle da treba da pišu. Film je vrlo interesantan zato što je nastao po istinitom događaju poznanika iz Niša koji trenutno živi u inostranstvu. Kada je on to meni ispričao, ja sam stvarno mislio da je to filmska priča i da to ne može nikome da se desi. Međutim, desilo se. I ja sam pitao mog poznanika da li ja to mogu prvo da ga snimim. Snimao sam ga na diktafonu, to jest na telefonu. Da je on meni 4,5 sata pričao svoju priču. I onda sam ja to kasnije dramatizovao, tražio finansijsku podršku. Projekat finansira Evropska unija, što ne znači da je loše ili da je protiv nas. To je vrlo bitno reći. Pošto ja ne znam zašto smo ogorčeni na te takve stvari, jer kad je objavljen spot za pesmu originalnu koja je radila Duda Buržujka, Bog od blata, vidimo u komentarima na YouTube-u šta možemo da vidimo, da su svi razočarani zato što projekat podržava Evropska unija i slično. A mene nervira što ljudi sude uslovno rečeno o knjizi po koricama. Morate da čitate, da vidite šta je unutra, pa onda da kažete svoj sud, a ne na osnovu spota. Film obrađuje temu, mislim, film je smešten, radnja je smeštena u crkvi, ali niko nije protiv crkve, baš naprotiv. Govorimo o pojedincima u crkvi. I šta se desilo mom poznaniku, da je u jednom trenutku svog života shvatio da je gej, imao devojku i rekao da ne želi da bude više sa njom, ali s obzirom da je bio mnogo religiozan i nije imao nikakvo iskustvo, gej iskustvo, on odlazi u manastir. Postaje iskušenik i baš u manastiru mu se dešava prvo gej iskustvo. Sa igumanom tadašnjim. Sada ne znam da li je još uvek, ali tada mu se desilo na kraju, da ne pripričavam sad ceo film, ali da ne pripričavamo ceo film, ali on na kraju izlazi iz te crkve i šta se dešava sa njim, to treba da se vidi u filmu ili da se čita u knjizi. Da.
imaju izbor oni koji žele, svakako, koje zanima ova priča. Da se razumemo odmah, ono o čemu nismo govorili, ali svakako jeste jedan važan segment u tvojoj dosadašnjoj glumačkoj karijeri, jeste da ti jesi bio i deo predstava. Da se razumemo, nije samo film nešto na čemu si radio. Ranije smo imali prilike da te gledamo ovde u Nišu, ali i van Niša, u nekoliko predstava. Znam da su bile i dečije predstave, znam da je pažnju, da kažem, privukli predstava Porodične priče, zatim Treći svetski rat, bilo je tu još, ali to su neke koje su bile onako, čini mi se su komedije uglavnom bile u pitanju, u većini predstava su... Da, Porodične priče su tragikomedije. Tragikomedija, tako je, da. I to je jedno lepo iskustvo, ali ti negde nisi pronašao sebe toliko u toj pozorišnoj, da kažem, umetnosti, više si se okrenuo filmu, ali svakako ono što mene zanima je da li zapravo je to, da li si odlučio da film bude nešto čemu ćeš biti apsolutno posvećen u budućnosti ili si otvoren zapravo i za pozorište, ali i za glumu ovde na našim prostorima, s obzirom da sada već živiš u Madridu i da je to neko tvoje već ostvarenje sna tamo. Jest. Moja primarna stvar će uvek biti film. Ne odričem se pozorišta, ni u kom smislu, a ako se desi, desit će se. Ja smatram da kada, mislim, ne možeš ti da ležiš kod kući da ti se desi pozorište, mislim, da se razumemo. Ali ako se desi neki projekat u budućnosti da mene, na primjer, da zaintrigira neka drama koju budem čitao ili kakav god dramski tekst vezan za pozorište, ako se meni svidi, ja ću da napravim predstavu, mislim, ako se ne bude desio neki angažman. Film je primarna stvar zato što sam, jasno je, zbog filma ušao u sve ovo. Znači, film me inspirisao da postanem i glumac i reditelj, tako da ću ostati veran sedmoj umetnosti. Da, ali negde sam čula da kada si izjavio da vidiš sebe zapravo da radiš i u Španiji i ovde, odnosno da to nije nešto šta ćeš ti gledati da izbegneš, ne znam, u budućnosti, nego naprotiv da želiš zapravo i ovde i tamo da na neki način se dokazuješ i da radiš. Iskreno, to bih najviše voleo. Ja to volim da kažem, da budem na dva fronta, da branim i jedno i drugo. Zato što ne bih voleo da izgubim stvaranje bilo kakvo na svom maternjem jeziku, jer mislim da koliko god mi voleli druge jezike, koliko god ih dobro znali, ne možeš ti 100% da se izraziš kao što možeš na svom jeziku. To je činjenica. I voleo bih da stvaram takođe ovde. Zato je Bosfelija Sakra, na primjer, možda i nastala kao jedan jedini projekat koji sam ja uradio od nezavisne produkcije da bude na srpskom jeziku baš. Da, pomenuli smo jednu samo, čini mi se, nagradu, ali hajde da se prisetimo koji su još projekti dobili zapravo nagrade i to nije reč samo o nagradama ovde kod nas, nego i van granica naše zemlje. Jeste. Prvi film je dobio dve nagrade, Quiero decirte, jednu u Beogradu, to smo rekli, a jednu u Americi, u Ohaju. Drugi film Louis Lek. A nagrada je bila u Ohaju za? Za najbolji film. Za najbolji film. Da. A onda sam za Louis Leka, desila se korona, bio je, ja mislim, samo na 3 festivala pre korone. Imao je predpremijeru ovde u Nišu na festivalu Pozitivni, u Park Čair. Da. I dobio je nagradu, ja mislim, za koju sam možda i najponosniji. A to je nagrada, konkurs se zvao Od inspiracije do dela i u organizaciju Ujedinjenih nacija i Serbia Creates. I oni su dodelili meni nagradu kao jednom od 10 najboljih dela koje su nastale od inspiracije do dela. Morao si da ispričaš svoj proces kroz video snimak, šta si morao da uradiš sve, od kako si se inspirisao do toga, do realizacije. I tu sam nagrađen i baš sam bio onako srećan jer na neki način film o zlostavljanju nad decom podržavaju Ujedinjene nacije. Meni je to bilo baš jackpot. Baš sam se radovao toj nagradi. I Bosfelija Sakra je trenutno na filmskim festivalima širom sveta. Film je dobio za sada 4 nagrade.
Prva nagrada je bila ponovo na Merlinka, ovo je povratak. Povratak na Merlinka festival, gde sam dobio nagradu za najbolji kratki film. Onda je dobio nagradu u Londonu za najbolji kratki LGBT film. I u Italiji je dobio dve nagrade za najbolji LGBT film i najbolja glumačka podela. Znači, najbolji cast smo dobili. I za sada vidjet ćemo, mislim, ne znam šta će da se desi, ali svaka nagrada je dobrodošla. Da, na čemu se trenutno radi? Radi se u Španiji, pošto se vraćaš vrlo brzo tamo, pretpostavljam da te čekaju već neke stvari tamo. Trenutno pišem scenariju za kratku seriju koja nosi naziv, kao da li smijem da kažem. Za sada nosi radni naslov Decibeli. I to će biti jedna mini serija od 10 epizoda, to trenutno pišem i snimat će se sigurno u Madridu, iako je moja želja da u projekat budu uključeni ljudi i odavde, u smislu prvo glumci, zato što serija može da bude na više jezična. U smislu da bude i na španskom, i na srpskom, i na kineskom, zato što se radnja smeštena svuda u svetu. Znači, dešava se nešto što utiče na sve nas i kako ljudi prevazilaze taj problem. Zatim pišem scenariju to jest napisan je za još jedan moj novi kratki film. I naravno dva nova filma koja su snimljena već u Madridu. Trenutno ih prijavljam na filmske festivale da vidim šta će tu da se desi i to je to. Da napravimo neki, ovde bi bilo lepo da se napravi isto neka premijera tih filmova koji još nisu prikazani nigde. Pretpostavljam da je teško biti u drugoj zemlji, iako znam da dobro znaš španski jezik, ali mislim sada na život prosto u drugoj zemlji. Pretpostavljam da nije lako ni istaći se, odnosno doći, hajde da kažem, i do dobrih uloga i do dobrih projekata, da to sve nije lako, iako ti već jesi do nekih došao. Ali pretpostavljam isto tako da nastavljaš tim putem, odnosno da nećeš tako lako odustati. Jer ja sam na početku rekla da je moj gost primer za nekog ko zapravo može da bude primer kako se treba boriti, kako treba biti uporan i kako se uz trud može mnogo toga. I ovom emisijom mi potpisujemo ugovor da ja ne smem da se vratim. Pa ne, zapravo zanima me da li je tu i dalje prisutan entuzijazam, da li je tu prisutna i dalje motivacija i da li sve to može i dalje, šta je ono što će te držati u budućnosti, da kažem, i biti ti dalje motivacija pored svega što je teško, a znam da ima teških trenutaka. Ima dosta teških trenutaka, nije lako. Lagao bih, zaista, što je bilo jako ružno, kada bih rekao da jeste lako, nije. Ali sam osoba koja zaista ima jednu nepokolebljivu, ja mislim da to ne može niko da mi oduzme, uništi, kako god, entuzijazam, optimizam i da je sve moguće. Jer mnogo godina sam zaista, baš sam skoro gledao neku svoju staru emisiju što sam gostovao na Red TV pre 2 godine i voditeljima sam rekao, pitali su me da li sam za Hollywood. I ja kao isto, pa ne. Ja bih volao da sam u društvu Pedra Almodovara. Koga si upoznao? Upravo. Da kažemo i to. Upravo. I upoznao sam ga pre 2 meseca i zaista od tog trenutka mislim da je apsolutno sve moguće. Mislim, mislio sam i do tada, ali kada stvarno neko želi iz srca i želi celim svojim bićem da uradi nešto, to je zaista ostvarivo. Tako da ću sigurno da nastavim da idem srcem. Ja bih ovim završila ovaj naš razgovor, ali pre nego što se odjavim svakako želim da ti kažem da da nastaviš ovim putem svakako i da nam obećaš da se nećeš puno promeniti, da ćeš doći ponovo i da ćemo naredni put razgovarati i o novim nekim nagradama i o novim uspesima
tako da će biti, da želim ti da bude još puno povoda za dolazak, ne samo u ovu emisiju, nego i u brojne druge medije, pošto smo već pominjali da je bilo problema ranije nekada. Pa ja ti želim da ne bude, nego da te svi zaista s razlogom zovemo u goste. Mnogo ti hvala na pozivu, beskrajno sam ti zahvalan, stvarno. Hvala puno na gostovanju. A vama, poštovani gledalci, hvala što ste bili uz još jednu emisiju 4321. Prijetno!